U svetu se prevremeno rodi oko 15 miliona prevremeno rođene dece. U Srbiji je to nešto malo iznad 4000 dece godišnje i ta deca su, znači sva prevremeno rođena deca su deca koja se rode pre navršene 37. nedelje trudnoće. Znači to je neka, recimo, orijentaciona težina ispod 2,5 kilograma. Naravno, ne dolaze sve bebe u Institut za neonatologiju. Kod nas dolaze one najnezrelije i najmanje telesne mase i sve bebe kojima je potrebna dodatna nega. Prevremeno rođenje je uglavnom neočekivan događaj i roditelji koji dobiju prevremeno rođeno dete su najčešće onako veoma iznenađeni, da ne kažem traumatizovani, jer saznanje da beba je jako mala, smeštena u institut, da nije uz mamu, da je često na nekim aparatima u intenzivnoj nezi, je stanje velikog stresa. I naravno da pričamo sa tim roditeljima, da ih upoznajemo sa svim šta se dešava sa njihovom decom, da oni dolaze u posetu da vide svoju decu i tako se mi i upoznajemo i pokušavamo da ih pripremimo za to šta ih sve čeka, jer je često kad se beba rodi, recimo u 25. i 6. nedelji sa nekih 600 grama, njen period hospitalizacije je jako dug, znači može da bude i 3-4 meseca, tako da sve to je izvor velikog stresa i za majku i za oca i mi pokušavamo da ih pripremimo i da ih opustimo, da jednostavno shvate šta ih sve čeka, da shvate da je njihovo prisustvo veoma bitno za njihovo dete, da prestanu da se plaše. Često se oni plaše da dodirnu to malu bebu tako malu jer misle da će da joj naude. I onda vremenom oni savladavaju uz našu pomoć i uz pomoć psihologa često taj svoj strah i jednostavno shvataju šta mogu da urade sve. I naravno, posle toliko dugo vremena da ostajemo u kontaktu, mi pratimo tu decu u našem razvojnom savjetovalištu. Prvo su te kontrole po otpustu na mesec dana, posle malo ređe, ali u toku prve dve godine je potrebno pratiti tako prevremeno rođeno dete. Često oni i posle tih naših kontrola odolaze da nas vide ili kada su u prolazu ili za neki njihov rođendan dođu da nas vide, da vidimo koliko je beba napredovala, kako je ili prohodala ili kakve ima posljedice i probleme. Sad sve zavisi.